Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Vinske kuće Župe, degustacija vina i mnogobrojni vinogradi privlače sve veći broj turista. Teritorija opštine Aleksandrovac broji preko 70 registrovanih vinarija. Neki od njih imaju u ponudi i smeštajne kapacitete, kao što je slučaj sa vinarijom Smiljković 90 iz sela Drenča, koju sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Uživajte! Za one koji dolaze iz Beograda, do vinarije Smiljković stiže se autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pojate i dalje Moravskim koridorom do isključenja Kruševac-Zapad. Na kružnom toku, pre ulaska u centar Kruševca, nastavite u smeru ka Aleksandrovcu, sve do putokaza za manastir Drenča. Odatle vas čekaju nepuna 3 kilometra obeleženog puta za današnje odredište, gde ćete sa leve strane ugledati parking. Vinarija Smiljković udaljena je od Beograda 232 kilometra, a našoj ekipi trebalo je nešto više od 2,5 sata vožnje. Otvaramo još jedno divno poglavlje vinskog turizma Aleksandrovačke Župe kod domaćina Smiljkovića. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Zlatna jesen i gostoljublje vinara Župe. Kakva idila. Domaćine Predraže, zamolio bih vas za uvodnu reč o vinariji Smiljković. Mi se nalazimo u Župskom Aleksandrovcu, selo Drenča, nadomak grada. Mi smo, kao što se vidi, vinarije Smiljković 90. Početak 88. sin je 90. godište, zato je 90. A tradicija seže vekovima unazad. Ono što se kaže kao kod svih zadnjih 200 godina jače. A sa nama su još... Ovo je moj sin Vladimir, znači vlasnik vinarije, i snaja Milica, i 2 unuke ovde, Iskra i Nika. I Bože zdravlja, očekuje se još. Bože, da. Pupu, da ne ureknemo. Objavit ćemo uskoro. Neka, da su živi i zdravi. Jeste. A Snajka nam je iznela posluženje. Takav je ovde red. To je tradicija ovde kod nas, tako da izvolite. Šta je to? U pitanju je slatko od dunje i naravno Domaća loza. Obožavam slatko od dunje i već imam nekoliko favorita s naših putovanja. Niste probali naše? Vi pravite. Naravno. Uz pomoć njih. Da kažemo, to su rezanci od dunje. Kako zahvatam, bolje da ste mi dali kutlač. Kao da ne može iz 2 puta. Naravno. U pravu ste. Odlično je. Drago mi je. Molim vas da mi zapakujete jednu teglu na odlasku. Naravno. Niste probali lozu? Odmah ispravljamo grešku. Nije svađa, ali volje. Predraže, Izvolite. Vlado, Tako je red. Izvolite. Dobrodošli. Dobro nam došli. bolje vas našli. Živeli, zovu na šminkanu dečicu. Jao, Nika, pa ti si se našminkala za snimanje. Kod vas ljudi i životinje žive u blagostanju. Tako je. Živeli. U miru, ajde, živeli. Au, šta je ovo? Šta kada? Znate li koliko ima kilometara od Beograda do vas? Otprilike 230. 230.
E pa, posle ove loze ne osjećam da sam putovao. Kao da sam se teleportovao. Inače, ta rakija, to je vinski destilat, stari oko 7 godina, tek je sad u bariku pre jedno par meseci. Svaka čast. Dobar uvod u obilazak. Vlado, hoćeš li da nam pokažeš smeštaj? Naravno, izvolite. Pa ćemo posle da vidimo kako je Nika sredila frizuru. Domaćine Vlado, pred nama je nekoliko jedinica. Tako je. Krenut ćemo od dvokrevetne. Tako je, konkretno ovde na spratu imamo 3 jedinice, to su 2 dvokrevetne sobe i jedna je 4-krevetna. Prvo ćemo da pogledamo ovu dvokrevetnu. Kao što možete da vidite, tu imamo 2 odvojena ležaja koja po potrebi naravno mogu da se spoje, da budu kao jedan. Naravno ima TV, internet. Toliko je sve uredno i novo da deluje kao da ste juče počeli s radom. Ovo je druga godina kako mi radimo sa apartmanima i danas imamo goste, pa naravno sve to mora da bude sređeno, da bude cakum pakum. Goste čekaju i peškiri, prateći sadržaj. Naravno, sve smo opremljeni, naravno sve je to kako bi trebalo da bude. Da zađemo i na terasu. Nagoveštava spokojna jutra i večeri. Izvolite. Te neodoljive jesenje boje. Iznad je i put ka vašem vinogradu. Tako je, ovo bukvalno brdo koje gledamo ovde ispred nas, a tako da ovaj put vodi do vinograda. Ovde smo napravili jednu, da kažemo, malu igronicu kada dođu mlađi gosti, a i ja imam 2 ćerkice, tako da eto imam u ponudi za mlađe goste. Gledam i ja tako kao roditelj. Deca su dole bezbrižna, dok mi uz kaficu planiramo šta ćemo obići tog dana. Sjetim za jedan vikend i tekako je dobro, ima šta da se vidi, obiđe i da se odmori. I pripadajuće kupatilo. Da, kao što smo rekli, naravno, svaki apartman u ponudi ima kupatilo, tu mislim to je klasika, sa tuš kabinom, moderno, savremeno, tako da ja mislim da bi ispunilo kriterijume svakog gosta. Pohvale za dizajn i higijenu. To ćemo lepšim polovinama da prenesemo pohvalu supruzi i mami. Ulazimo u novi apartman. Ovo je taj jedan od apartmana koji je veći. U principu isti je stil, jedino je malo komforniji. Naravno imamo 2 dodatna ležaja. Pa da vam kažem, po meni ovde mogu i 4 odrasla, ali i roditelji sa decom često imaju da nam budu gosti jer je komfornije, tako da je idealno za tu priliku. Ovo je terasa koja sad gleda na drugi deo objekta. Isto je komfornija, slobodno mogu reći. Takođe sve u ponudi imamo naravno kafica da se sedne, da se odmori, da se uživa u ovoj prirodi koju može da vidimo preko puta. Kažemo, ovo je sad jesen i jesen ima svoje draže, ali i proleće je jako lepo kad se procveta, tako da... U jesen priroda otkrije svoje najlepše boje. Tako je. Da uživamo malo u ovom prizoru i tišini. Tu je i kupatilo. Sličan princip, možda se samo malkice razlikuje tuš kabinica i malo je komfornije, naravno. Baš je lepo skockano. Gosti će se sigurno obradovati kada ih dočekaju Iskra i Nika. A da li će se obradovati cenama? Pa pazite, to su neke cene po meni iskreno prihvatljive za svakoga. Evo sad ću reći orijentacijno od nekih 2.000 do 2.500 dinara po osobi. To je izuzetno povoljno. Tako je. Radite cele godine. Tako, imamo kotlarnicu, konkretno 5 apartmana koje imamo u ponudi. Topli su kad je sezona, naravno, cele godine, tako da to je stvarno regulisano na najvećem nivou. Imate internet, pa ovde može i da se uživa i radi uz čašu dobrog vina. Pogotovo jedno vreme kad je bio od pandemije, dosta ljudi se okrenulo, naravno kome posao opet omogućuje da radi od kuće. Uvek dobrog vina, hvala Bogu, imamo u ponudi, tako da, eto, svaka preporuka. Pored poklonika vinskog turizma, ko su još vaši gosti? Imamo i ponekad i strane goste, koji imamo i različito godišnje doba, od najmlađih gostiju pa i do starijih, tako da stvarno je dosta raznoliko. Dobar dan, domaćine. Dobrodošao. Domaćine Predraže, gde ste nas doveli? Evo, ovo je restoran Vodenica, nadomak Župskog Vesadovca, selo Pleš. Znači, Bojan je moj drugar, prvenstveno. U drugom smislu je i poslednji saradnik. Naša vina se nalaze ovdje u njegovom restoranu i kada gosti dođu, mi uglavnom preporučimo ovaj restoran za užitak, gastronomski, tako da imamo i tu vrstu saradnje.
Bojane, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. U Plešu smo se ušuškali između Kopaonika i Goča. Željina, da. A ovde teče i legendarna reka... Rasina, da. Evo ovako, ovde je nekada je bila vodenica naša porodična, gdje naš deda su milali žito, tu od toga su i živjeli. Pa smo ja i moja porodica rešili da to obnovimo i da napravimo ovakav jedan restorančić, da nastavimo tu tradiciju. Da vidimo taj dragulj na obali Rasine. Ajde, izvoli. Opa! U unutrašnjosti spoj tradicionalnog neimarstva, ali stilski izveden. Malo modernije, da. Kojim kapacitetima raspolažete? Imamo 150 mjesta sa terasom i restoranom unutra, pored reke. Siguran sam da vam je terasa glavni adut. Ko ne poznaje lepotu reke Rasine, kod vas ovde... Nema prilike da vidi, da. Reka ovde meandrira. To je malo jezerce, da sedimo s srcetom, to leti onako baš lepo, ima tu par ljuljaški, ima neke tamo klupice pored reke, a koristi narod za šetnju. Baš onako mesto za uživanje. Čuo sam da vikendom u Plešu ne može da se nađe slobodno mesto ni u jednom od 9 restorana. To jeste tačno, da. U letnjem periodu baš bude, ako vikendom bude baš gud. Svi ljudi iz grada dođu ovaj deo ovde, da uživaju u prirodi, onda to nama dobro dođe za posao. Bojane, da vas pohvalim za ozbiljnu kuhinju restorana. A sa nama su ove ozbiljne dame. Ovo je Jasmina, naša kuvarica, i Marijana. Dame, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. I srećan rad. Hvala. One će da mu objasne kako se šta sprema. Marijana, čuo sam da ste vi glavni. Da pitam, šta to lepo spremate? Danas spremamo butkicu u saftu od povrća. Šta ide od povrća? Da, od povrća ide šargarepa, crni luk, šareni biber, beli luk, aleva paprika, kurkuma. Znači to se sve kuva jedno 3 sata. Poslije toga se zapeca na konvektomatu. 180 stepeni, 15 minuta. A zašto su ovi sastojci? Ovo nam je preliv za ribu. A riba iz Pleša se pročuva. Da, to je čuvena priča da to je takozvana gočka pastrka. Da li ja to dobro vidim? Ovdje imamo i biftek. Ko je zadužen za njega? Ajde. Grilujemo ga. Da, on se složi sa grilovanim povrćem i sa krompirom. Obično najbolje je kad odleži 10 dana. Znači u maslinovom ulju, jako malo se soli, sa malo sempa, bibera i to je sve. Trpeza u restoranu Vodenica, kraj kamina i reke Rasine počinje uz dobro predjelo i vino. Može li lepše? Teško. Bojane, šta ste poslužili za predjelo? Tako, imate, to je naša daska, goveđu pršutu, dimljeni vrat, imate svinjsku pečenicu, imate domaći ajvar, domaći sir, domaće čvarke, masline, čavelj, domaći kiseli kupus, koji mi spremamo, naravno. Sir je iz Pleša. Da, tako je. Da li mogu jedno parčence? Može. Baš me mami. Predraže, koje vino Smiljkovića ide uz ovakvu dasku? Ja bih preporučio naše vino roze. To je ovo. To je perla. Radi se o vinu nežno roze boje, osanek tela, ukus, rekao bih, ruže. Ono je idealno uz ovakvu dasku. Da isprobamo. Po boji vidim da je sir domaći i aromatizovan. I sipaću ove čvarke. Deluju mi kao da su duvan. Dobar čvarci, da. Ajde, i mi ćemo malo da... Pa naravno. Znate šta? Što smo bliži jugu, ajvar je sve bolji i bolji. Da. Pa da, uz oko dasko i recepka neka. Pravi. Da otvorimo i sezonu kupusa. Evo, ovu ću manju krišku. Ali je manja, a kako u Vodenici bez proizvoda sa Vodenice? Baš tako. Lepinja i proja. Da. Jao, odmah ću proj da pridružim kiseli kupus. Sreće moje. Vi ga kiselite. Mi da. I odmah komadić proje zbog balansa. I komad pleškog sira. Čime ste ga prelili? To je preleven maslinovim uljem, malo zbog... Što je sir? Vrhunski. Dobar je. Koji ste koristili? Pa punomaslan je, da ne skida se kajmak, samo se pravi sir od tog mleka. Kida, a za njim stižu i čvarci. Bože dragi, kako jednostavno, a savršeno. Vama da se zahvalim što ste nas doveli, a vama što postojite. Na čemu? A
A ovo je tek početak trpeze. Tek početak, da. Početak mora i da se zalije. Pa šta? Jeste. Hajde, upoznajte nas sa Perlom. Znači, Perla, nisam rekao da je ovo kupaža Prokupca i jednim delom Merlot. Za vašu saradnju. Pre toga, zvučni efekt, živjeli. Živeli. Dobro mi došli. Lepo je čuti sve ove informacije o rozeu, ali najvažniju ću ja reći. Ne da lepo ide uz ove delikatese na dasci, nego je pun pogodak. Dobro, Jeste, lepo su kod. jeste. Ajmo još jednom za novo prijateljstvo. Šir. Nastavljamo druženje malo kasnije. Da. Baš da. Ako je u vinu istina, onda je u vinariji Smiljković 90 njena suština. Pozovite broj sa table pred vama i otkrite istinu pravog seoskog i vinskog turizma. Čast nam je da upoznamo Aleksandru Boastanić, direktorku turističke organizacije Aleksandrovca, Tako je, koja je nedavno došla ovde iz dalekog Sombora. tako je, tako je. Verujem da je promena sever-jug Srbije za vas bio i mini kulturološki šok. Jeste, jeste. Mada i u tom Somboru imaju dobra vina. Tako je, jeste. Evo, prvo da vam poželim dobrodošlicu u Aleksandrovac, u srce Župe. Kao što i sami možete da vidite, vinogradarski kraj koji čuva tradiciju mirisa i ukusa Srbije. I pored toga, da kažemo, posetom Aleksandrovcu možemo započeti u našim muzejima. Naši kustosi u našim muzejima će kroz njihove priče i bogate zbirke koje čine te muzeje učiniti da ožive priču, odnosno prošlost same Župe. Mnogi smatraju da je vinogradarstvo i vinarstvo industrija ovde. Nije ovo industrija, to je životni stil ovih građana u Župi i posetom od jednih vinarija u Župi možete da osetite autentičnu tradiciju ovoga kraja, od same berbe grožđa do degustacije samog vina i naravno da osetite taj duh svakodnevnog života vinogradara. Predraže, vinsku turu počinjemo na najlepšem mogućem mestu, u vinogradu Tamjanike na brdu iznad vaše vinarije. Apsolutno. Sad je u 5. godini i ja ga zovem na krovu vinarije. S obzirom da se nalazi neposredno iznad vinarije na nekih 60 metara. Znači, radi se o zasadu Tamjanike i zasadu Prokupca. To je suština Župe, da. Mi se trudimo da u tom vinogradu, s obzirom da je mlada i kasnije, kad bude u poznim godinama, da on rađa umereno u što manjoj količini grožđa. Na taj način se dobije dobra sirovina za dobro vino. Dok smo se peli, vidio sam presek tla i zašto je ova zemlja blagoslovena za vino. Jeste. A tome doprinose i sunčani dani i hladne župske noći. Jeste. Vrlo su bitne hladne noći zbog kiseline, zbog šećera, zbog te, da kažem, izbalansiranosti između kiseline, jer ljudi ne shvataju da u grožđu nije suština samo šećer, ima puno toga. Kičma vina su kiseline. Ova godina je bila dosta bolja nego prošla godina, što se tiče tog odnosa, tako da se nadamo i dobro vinu. Da probamo onda Tamjaniku u mladom vinogradu na krovu vašeg sveta. Evo, sa lica mesta na licu mesta, evo, to je faktički... Što kažu, nema laži, nema prevare. Boja jeseni u tečnom stanju. Uzdravlje! Ajde sve. Ovo blagostanje ću pamtiti do kraja života. Tamjanika je popularna sorta. Jeste, Tamjanika je vrlo popularno, da kažem, vino među ženskim polom, a i među muškim, ali uglavnom žene ga obožavaju. Ako je tako, onda za sve naše dame. Da. Živele! Ajde, živi. Pa idemo dalje. Aleksandra, u Župi je razvijen i verski turizam. U blizini je važna svetinja za ovaj kraj, manastir Drenča. Jeste, Župa može da se pohvali i
da kažemo, čuvarima duhovnosti, manastir Drenča, koji datira još iz 14. veka i spada u dragulj moravske arhitekture. Takođe, pored manastira Drenče, tu spada i manastir Rudenice, koji se nalazi takođe u istoimenom mestu Rudenica, 1402. godine. Taj manastir takođe može da se pohvali svojom lepotom, mirom gde se nalazi i prelepim freskama koje krase zidine unutrašnjosti samog manastira. Naravno, pored toga možemo da se pohvalimo i srednjovekovnim gradom Koznikom, koje se nalazi u dolini reke Rasina. Ima nekih, da kažemo, izvora da je tu postojalo još pozno srednjovekovno utvrđenje koje je sagrađeno u 12. veku i to upravo se spominje za vreme vladavina Stefana Nemanje. A Koznik se prvi put u pisanim dokumentima spominje 1381. godine i to za vreme vladavine kneza Lazara. Vlado, iz vinograda vinska tura se nastavlja u proizvodnji i podrumu vinarije. Tako je, to spada u kategoriju nekih srednjih vinarija, da kažemo, mi smo porodična vinarija. Ovaj konkretno deo je ovde gde se obavlja prijem grožđa, prerada, hlađenje šire. Ovde konkretno su na odležavanju bela vina. Zatim ispred nas je ovaj deo barik, ovaj podrum, gde odležavaju prvenstveno crvena vina. Burac su od hrastovine. To je domaći hrast, to je tu jedno selo kod jezera Ćelije, to su naši poslovni partneri i barik župa. Tu nam sad trenutno odležava Prokupac od prošle godine. Domaći hrast za domaće vino. Tako je. Kako bolje od toga? Ovo je autohtona sorta, autohtono drvo. Konkretno ja ću reći, mi proizvodimo 5 vrsta vina. Naravno, na prvom mestu je tu od belih vina tamjanika, po kojoj je ovaj kraj i najprepoznatljiviji. Drugo belo vino, pored tamjanike koje mi proizvodimo, je grašac ili ti italijanski rizling. Iskreno, to je neka moja omiljena sorta. Ja puno puta se šalim, kažem tamjanika je za početnike, dok je grašac, to je italijanski rizling, možda se dobije malo ozbiljnije vino, malo ozbiljnijeg tela, ima bolji balans kiselina i alkohola, tako iskreno to je neka moja omiljena sorta od belih vina. Pored ta dva bela vina proizvodimo jedan roze. Pored rozea radimo 2 crvena vina. Od crvenih vina radimo naravno Prokupac. Drugo drugo vino i da kažemo slobodno jedino vino koje nije domaća autohtona sorta, da kažemo jedna internacionalna sorta. Radimo jednu kupažu Bordeaux, što se kaže Cabernet Merlot. Dobar dan. A grande finale svake vinske ture je naravno degustaciona sala. Vatrica pucketa. Tako je da ima neku, što se kaže, srce i dušu, to neka estetika jako bitna. Kao što može primetiti kamen, drvo, cigla, tako da se osjećamo prirodno. I da se malo pohvalimo izloženim priznanjima. Ovo su konkretno 2 medalje sa Open Balkan. Konkretno tu je grašac dobio zlato, to je jako veliki uspeh za bela vina i tamjanika je dobila srebro, 87 poena, faktički 3 poena falilo za zlato, što je za tamjaniku jako velik uspeh. Evo nas ispred vina. 5 brendova vinarije Smiljković. Čuo sam da mašta i kreativnost vinara često učestvuju u dizajnu etiketa. Da li je i to kod vas slučaj? Tako je, bukvalno to je sve naša ideja i tu štamparija koja nam radi etikete, njihov dizajner to uklopi, ali mi damo ideju i mislim da je to pravi put, pogotovo za porodice vinarije, da sve nekako to bude u krugu porodice i da ta neka simbolika ostane na krugu porodice. Ajde da čujemo šta je bila ideja etikete vina Sudbina. Naravno, evo reći ću, Sudbina je konkretno naša prva etiketa i etiketa po kojoj smo trenutno i najpoznatiji. To je dlan i linije života. Na dlanu imamo 4 inicijala, to su naše generacije koje se bave uzgojom vinove loze i spravljanjem vina. Moj pradeda Vula, deda Sloboda, nažalost pokojni obojica, zatim Predrag otac i na vrhu gore Vladimir. Ja se nadam da ćemo da nastavimo ovu simboliku. Nadamo se i mi, a za ovu priliku ste nam sipali nagrađeni grašac. Izvolite da probam. Izvolite. Hvala. Ajmo skupa. Prvo miris rizlinga. Tako je. Kad se vino ocenjuje ili kada se degustira ima neka 3 kriterijuma. Prvo se gleda boja, zatim se gleda taj, da kažemo, buke i onda na kraju se proba i gleda se to telo, punoća, koliko taj osjećaj traje u ustima. Mogu da potvrdim koliko je moćan već posle prvog gutljaja.
koja hrana bi najbolje išla uz ovo vino? Pastrnka, da kažemo, mi smo poznati i ovde pleš gore po tim ribljim restoranima, tako da je to neko idealno uparivanje uz ovaj grašac. Dragi domaćini Smiljkovići, priređujete vinske ture, ali to su i ture gostoprimstva i topline domaćina Župe. Kako je izgledao put od prve boce do ozbiljnog ruralnog turizma? Jeste, evo prvo da vam kažem, kada smo ušli u proizvodnju komerčnog vina, mi smo mislili, eto, da bude to neka porodična vinarija do 10.000 boca, 15.000 boca. Ovde je u blizini manastir, koji je mnogo stariji iz 14. veka i ovde ima mnogo tih verskih turista što dolaze. Oni su vidjeli ovde vinariju, oni su svraćali ovde da probaju naša vina i tako je to krenulo, ono što se kaže, prodaje vina na nekom kućnom pragu. Iza toga mi smo uvidjeli to da nam treba neka vinska sala gde bi mogli da promovišemo ta naša vina uz neku zakusku gde može da primimo do 40 gostiju. Kasnije godine smo uvidjeli, ukazala se potreba da hoće ljudi da prespavaju i mi smo onda sagradili ove apartmane tako da bi upotpunili sve to, zaokružili jednu priču. Ovakvu vrstu turizma obeležava prisan odnos između domaćina i gosta. Da li je tako i kod vas? Pa jeste. Da li se dese i prijateljstva? Pa uvek se desi. Svaki gosti koji su bili ovde u našoj vinari, uvek ostajemo iza tog druženja prijatelji, oni se nama jave, vraćaju se ponovo, dovode nove goste, što je vrlo bitno. I eto, iz godine u godinu to ide s nekom uzlaznom putanjom, uzlaznom linijom, mi smo zadovoljni sa svima. Da li seoski turizam pospešuje prodaju vina? To je nama i u jednu ruku i bio cilj da jedan deo vina proizvodnje prodajemo na kućnom pragu. Ja ću da napomenem da ovaj Župa nije usputna stanica, nego gosti moraju da dođu namenski. Da li je to zbog vinarije ili neke druge potrebe ovde. Ovde vi morate da gradite da vam ljudi dolaze konkretno zbog vas. Tako da je to ovde kod nas i dalje u ekspanziji, ali ja mislim da je to neka budućnost i da ima jako velike predispozicije. Što kažu, tiha voda breg rodi. Tako je. Kakvi su vam planovi za budućnost? Pazite, naravno da uvek imamo neke planove, jer kad bi bili zadovoljni tu gde smo, tapkali bi u mestu. Neki plan u narednim godinama je da taj prilaz, to je prednji deo dvorišta, da malo još odradimo i naravno da povećavamo to naše plasiranje vina i samim tim da bacimo akcije na taj neki vinski turizam, da to ne bude samo sezonski ili da vikendom, jer uglavnom su naši gosti vikend gosti, nego da to bude da kažemo tokom cele sezone. Vinarija Smiljković 90 je dragulj Aleksandrovačke Župe, koji čeka da vas zadivi svojim sjajem. Zato vam preporučujemo da prve slobodne dane provedete upravo ovde. Sve što vam je potrebno za rezervaciju je pred vama. Stigo smo i do glavnih jela restorana Vodenica. Bojane, videli smo sve kako se spremalo. A što? Ali meni je i dalje pastrnka glavni favorit. Pa jeste, ipak je ona odavde, da. Ona ima i preliv. Marinada, da. Ima belog luka, šargarepe, maslinovog ulja, peršuna, limuna, da. Evo da pokažem umešnost u filetiranju ribe. Ne ide mi loše, a? Taka čast, samo pa sad. Gledajte ovo. Nije inače slučaj da se meso ovako lako skida sa kostiju. I obavezno marinada sa belim lukom. Ipak smo u Vodenici. Vampira u Srbiji ima koliko hoćeš. A šta? Ništa bez krompir salate. I krećemo u akciju. Degustacija famozne gočke pastrmke. A šta? Ekskluziva u našoj emisiji. Jao, šta je ovo? I vedi što ste došli. Ja znam kako mi je sad, ja sam je jeo jednu 100 puta, tako da znam kako je sad osjećaj. Vi ste domaći ovde, pa vam je možda normalno. Pa evo, sad i vi znate. Zavidim vam. Uz ove prelive. Kakav iskonski ukus. Baš pravi, to domaći. Da, one ne mogu da žive u vodi gde nema kiselnika. Ali ovaj duet, rečna riba i tamjanika, da li može bolje? Pa da vam kažem, ne može da bude ništa bolje od toga kad se radi o kuhinji. Evo, ja bih predložio uz ovu pastrnku ukus
ovog vina imaju dosta voćnih tih nota. Osjeća se na zovu. Živeli! Živeli. Au, ali je leglo. Znači, to je autohtono sorta, ovdje u župi ima, da kažem, zastupljene 80% vinogore, malo te ne pod... Ali ta zova u Tamjanici je nekako obeležila aromu vina čitave župe. To je lična karta, da kažem, župe. Dala karakter. Jeste. Pred nama su sada butkica i biftek. Samo da vidim da li ću prvo butkicu ili biftek ili biftek pa butkicu. Izabraću težu odluku. Parče bifteka. Vidi ga. Taman za mene. Sada pokažemo suštinu spremanja ovog mesa. Evo kako prolazi nož kroz medium rare. Ovako ni puter nisam sekao. Dobar je biftek, probajte pa. Nego šta? Ma ovo nije običan biftek jer Ako jedete biftek između kamina i reke Rosine. to je trik. To je cijela ideja, da. Sad su tu kao prilog krompir i povrće. Šta ide od vina da se upotpuni ova gastročarolija? Ja bih sad upotpunim ovaj biftek sa jednim vinom. To je Rokupac. Bi trebalo da se dekantira u mogućnosti. To je preporuka. Da oslobodimo duha iz boce. I jeste. Da se osjeti sve te voćne arome i da dobije neku temperaturu. Znači, vino, ovo crveno Prokupac se služi na temperaturi od 16 stepeni. I nisam Bojan, izvini. Boja mu je moćna. To je boja, da kažemo, boja lila. Znači, konkretno u ovom Prokupcu radi se o grožđu koje je ubrano sa čokota koji su stari 100 godina. Znači, radi se o berbi 21. a ukusa naginje na suve šljive, eto, najbliže nama. Ima li Srbima išta bliže od šljive? Eto, to je najbliže da bi se svi razumeli, to je to. Živeli, Živeli. Bojane, Predraže. Dakle, iskra. Sad kreće fantazmogorija. Da, nemojte nikad da se razdvojite. U Italiji za ovakvu ponudu turisti ostavljaju milione. Čuvajte tu saradnju jer je ona ključ uspeha. Ja mislim da vino može samo da nas bliži, nikako ne može da nas poslije. Pogotovo kad se radi o ovakvoj hrani i o ovakvim vinima. Eto, sad da ne pretjerujem. A družimo se često. Gledaocima ostavljam da domaštaju butkicu. I Bojane, još vas da zamolim. Nemojte da vam jelovnik bude duži od jedne strane. Neće. Onda neće imati ovaj kvalitet. Baš tako. 5 jela je čista petica. Jeste. Kao i 5 vina. Pa jeste, ja sam uvek za te varijante. Postoji mnogo vinarija. Nije bitno moje vinarije, neka doberu 5 nekih vinarija koje su u skladu sa njihovom hranom i neka to mislim. Domaćini župe, za vas i vašu saradnju. Dragi moji domaćini Smiljkovići, kažu da je u vinu istina. A ja kažem da je u vašoj vinskoj turističkoj ponudi suština gostoljublja našeg naroda. Želim vam da nastavite ovu čaroliju i da je uspešno prenesete i najmlađim generacijama. Stvarno smo uživali, a našu župu tek čekaju zlatni dani. Da vam se ja zahvalim na posjeti, da vas pozvam da dođete ponovo, da budete naši gosti par dana. I ako biste mogli da dođete kad je berba grožđa u jeku, da vidite te čari berbe. Ili eventualno kad je rezidba pa da vidite malo kako kad se radi. Dogovoreno. Ja mislim da je lepše da dođete kad je berba grožđa. Kad malo se više radi, kad je berba grožđa, bude nekako pitomije, lepše. Ovde je svako doba lepo. Vidimo se uskoro. Prijetno. Svako dobro. Prijatno. Thank you.